Za Borjana Simonovića, jedina stvar u životu kojom se uvek bavio bilo je stočarstvo. Nastavio je tradiciju, ali kako je vreme prolazilo, uslovi su bivali sve lošiji. Bori se i dalje, ali kada vidi kako je u svetu i uporedi sa stanjem kod nas, ozbiljno počne da razmišlja o promeni delatnosti. Pa evo, ja sam se pre desetak dana vratio sa suprugom iz Amerike. Bili smo u zemlji Illinoisu, obišli smo u Wisconsin i ako pravimo poređenje njihove poljoprivrede i naše, kod njih je to sve na svoje mestu, putevi, parcele su velike, uređeno je, vidi se jasno i nama kao turistima da je to jedna velika i uređena zemlja. Mislim, sviđa mi se, zemlja je verovatno plodna, jer kad smo mi bili, kad smo stigli pre 10 dana, setva je kasnila kod njih, kako su mi ljudi pričali, ali za onih 10 dana boravka tamo kukuruz je nenormalno napredovao i postigao je neki svoj rast u jednom metru. Pa ja mogu da kažem da mi malte ne tradicionalno se bavimo stočarstvom. Deda, otac i ja, a intenzivnije od 92. godine, znači sad trenutno imamo 20 grla, nešto smo prošle godine smanjivali, pa onda ajde ponovo sad smo kupovali nešto, opština nam izlazila malo u susret. Što se tiče samog stočarstva u našoj zemlji, mislim da je poteškoća velika iz razloga što je cena mleka niska. O ceni mleka se priča godinu dana, ali tu mi smo evo sada poslednjih mesec dana imali neki pad cene mleka. Stočna hrana je zadnje dve godine dosta skupa. Mislim, i to je i dobro, svi poljoprivredni proizvodi treba da imaju cenu i da budu skupi, ali ja iskren da budem, pored toga što smo veliki zaljubljenici, što radimo, i volimo stočarstvo, ali ja ne gajim neku nadu i neku radost u tome i stalno se lovimo oko toga da li da smanjujem ili da to gasim ili ne, ali nisam veliki optimista. Broj grla koje ovo domaćinstvo posjeduje nije zanemarljiv. Ima i krava i teladi, a za sve se mora pripremiti odgovarajuća silaža, koja uključuje i obavezno ratarstvo. Trenutno imamo 11 krave simentalke, onda imamo 12 steonih junica, imamo 4 juničice godišnjake i sad smo uvezli još 5 junica iz Nemačke. Što se tiče proizvodnje mleka, naše krave imale su na nivou 2010. godine 25 litara prosečnu mlečnost. Još moj deda je uvozio grla preko zadruge zemljoradničke ovde u kupcima iz Nemačke i dobra selekcija, osemenjavanje sa vrhunskim bikovima iz inostranstva. Tu je i poljoprivredna stručna služba i veterinarska služba je prisutna kod nas, saveti, mi to uvažavamo i time postižemo dobre rezultate, dobra ishrana. Znači, spremamo kvalitetnu silažu, dobro lucerkino seno, ječamo ovas, pšenicu, kukuruz, to omeljemo, dodajemo malo suncokretove sačme, premiksa i imamo dobru plodnost i dobru proizvodnju mleka. Pa kada bi cena mleka bila zagarantovana ili barem kad bi se znalo za jedan ciklus od 5 godina, da bi cena mleka bila 35 barem centi i neka državna subvencija ozbiljnije, da mi ne mora da se štrajkuje da li će da bude 140 eura, da li će 25.000 po kravi, da li bilo kako. Ja mislim da to treba da se reguliše na jedan način, kao što su zemlje u okruženju daju određenu sumu novca po hektaru zemlje i to je dovoljno. Evo, u Nemačkoj je 380 eura po hektaru zemlje, obradive površine, mislim da je to dovoljno. Da, ja imam 28,5 hektara zemlje svoje i radim jedno 2 hektara u zakupu, znači za jedno 30-35 krava može da obezbedimo hranu. Ja već imam 5 godina za redom i po 2 žetve, znači sejem u jesen stočni grašak i ovas, a kasno u proleće sejem kukuruz za siliranje na površini od 2 hektara, znači to peta godina je bilo uspešno i visoki prinosi, znači da nije ono hektar zemlje po uslovnom grlu, znači može i manje. Pšenicu radite 10 dana u toku godine, znači svaka cena odgovara, sve što je bolje, to je bolje. A ja ovako po 4 vagona pšenice sa meljem i damo kravema. To je normalno da bismo trebali barem da 30% povećamo dobit, međutim mi ono tu ne stane, izgubi se i onih 22-26 dinara po kilogramu pšenice. Pristojno živimo, malo smo kupovali zemlju i nešto objavljali mehanizaciju, auto i tako dalje, ali neke veće pare nema.
Da li će ovaj iskusni stočar zaista uraditi onako kako kaže, veliko je pitanje, jer se stočarstvom ova porodica bavi već decenijama. Na kraju današnje emisije ostaje nam da vas pozdravimo i pozovemo da nam se pridružite i narednog vikenda u istim terminima. Doviđenja i prijatno!